Aj prvo nabroj 10 životinja. Ajkula, Drakula, delfin, minđa, korneća, bašaba, mjau, mjau, ivisnaruc, vumpi, cajzle, medved, lav, tiger, puma, Dobro, dalje. lavica, leopard, Ko? leopard, Leopard. kir, Dobro. žirafa, Dobro. slon, ajkula, dobro to je isto, To si već rekao. žaba, A, viš znao. žaba, gušter, Šta ti je bilo s prstom? pao na staklu, gušter, Na šta si pao? na staklu, A? Šta još znaš? pitbull, Pitbull. stafford, Dobro, dalje. ništa više. To je sve... 20 komada su ti nabrojali. Jesi, ali to je mi...